Kažem za King, kažite. Gledala sam neko veće posle Amidži Showa, kad se Luna vratila, pa se tako nešto razigrala. Kako je napala na Kiju, s kojim pravom ti sa mnom tako razgovaraš te ovo da. Mislim da je to jako, jako ružno i neukusno sa Kine, sa Lunine strane, jer ona je ipak još uvek zakonita žena toga čovjeka, koji je debelo ponizio. Pritom, Anabela, koja svim silama utiče na to da se Kija što više, pazite, ja je znam samo preko televizije, ne znam ni čime se ta devojka bavi, ni da li je stjuardesa, niti da li je hostesa, niti bilo šta drugo. Ali je nebitno, u principu je nebitno. Bitno je da je ona njemu još uvijek žena. Zakonita žena. I ona je znala, Luna je znala da je on oženjen. Šta je ona tražila sa njim? Ako je toliko sposobna, zašto sebi nije našla mozga? Ako je taj brak trebao da propadne, trebao je da propadne zato što se njih dvoje ne vole, a ne zato što se pojavila Luna Giovanni. Ili neka druga. A što se tiče osobi, nemam šta da pričam, dovoljno je da se pojavi. On svoj glas je mogao uvek da unovči, kao svi ostali pevači, jer lepo peva, ali je zato s druge strane jako loš. I Kija to nije zaslužila, bez obzira na sve, i ja sam žena, ja sam majka. Smatram da to nije smeo sebi da dozvoli. Koliko krivim Lunu, toliko i njega. Ali tolika podrška za njih dvoje da se taj brak uništi, pritom to je crkveni brak, znači da to nije bez veze nešto urađeno. Ne znam šta bi vam drugo rekla. Gledani ste... Idi drugo me da...